Sa svima ću da razgovaram. Nemojte smetnete sumu da će najveći pritisak na njih da ide. I da neki evropski službenici koji odlaze u Vašington da traže od Amerike, u stvari to da ne poverujete, traže od Amerike da izvrše pritisak na tih pet zemalja kako bi priznali nezavisnost Kosova. Mnogo je teško i danas sam bukvalno tu uz Ištvana Pastora koji je sa nama i koji je i naš partner u Srbiji. I da, ne mogu da kažem, Borenović je bio korektan. Mi smo bili sami. Mi smo bili sami. Nikog više nije bilo ko nije priznao Kosovo, tako da nije nam laka pozicija. Očekujem da nas smeste negde i da nas pozovu da razgovaramo. Ja ću da im postavim pitanje oko energetike. A šta da im postavim pitanje oko Kosova? Šta da im, da ih pitamo će da promene stav o nezavisnosti Kosova? Aj, kažite mi ljudi, šta da ih pitam? Kao da ja ne znam šta oni misle o tome. Pričao sam 100 puta sa njima. 100 puta sam pričao i sa Merkel i Macronom, veoma ih poštujem, ali šta će oni sa mnom po tom pitanju, osim da pozovu na dijalog i da traže da racionalno pristupamo svemu, da ne postoje jednostrani akti i da se posvetimo tom dijalogu.